Na samom studiju je iz Barcino Tursa Vladimir Bogojević, koji je menadžer prodaje. Dobro jutro, Vladimire. Hvala što ste tu. Cela Srbija sad razmišlja i brine u vezi sa našim ljudima koji su u Egiptu posle stradanja dve žene u Hurgadi posle napada Ajkula. Prvo, da li su naši turisti dobro i da li je bilo nekih promena u aranžmanima i nekih zahteva za povratkom ili otkazivanjem? Nažalost, čuo sam za taj slučaj. Znate kako, to su sporadični slučaje, ovo je stvarno, možda među prvim putom, da se to stvarno desi u Hurgadi. Bilo je ranih slučaja u Šalme Šejku, međutim, aranžmani se redovno odvijaju, mere bezbednosti su povećene i takođe postoje bazeni u hotelima koje turisti za sada mogu da koriste ukoliko se ne osjećaju sigurno. Dakle, nema nikakvih traženja da se vrati bilo kod naših ljudi nazad. Dobro, kakva je situacija sa ostalim zemljama? Hajde da vas najprije pitam za COVID pravila. Beleži se u Evropi, ali više u ovim kontinentalnim delovima nego na moru, porast broja obolelih od korone. To je slučaj i u Srbiji. Da li su se negde u nekoj od zemalja mere promenile? Da li vi nešto menjate u aranžmanima? Ne, znači mere su ukinute u tim nekim glavnim turističkim destinacijama gde naši ljudi putuju, tako da još uvek za sada je potreban samo pasoš, nadamo se da će tako i ostati. Zašto su srpski turisti najviše zainteresovani? Pa kao i uvek, to je neka tradicija naših putovanja, da se ljudi opredeljuju za Grčku. Takođe, Turska i Egipat su onako druge na skali kada su u pitanju turistički aranžmani koje naši ljudi najviše uplaćuju i zemlje koje najviše posećuju. Koja vrsta aranžmana ide najviše za Grčku? Pa za Grčku to su ta solunska regija, kontinentalni deo, što kažete, autobuskim prevozom ili sobstvenim prevozom. Ljudi naši, onako i geografski je blizu, negde su to i letovališta koje naši ljudi najviše posećuju već proteklih 20 godina. Dobro, šta je u Turskoj interesantno za gosti iz Srbije? Pa konkretno ove godine uveli smo prvi direktni let do Alanje. Takođe imamo direktne letove i za Hurgadu iz Niša i za direktno za Alanju, takođe na Antalijski aerodrom za ostatak regije. Kakva je bila procedura u vezi sa tim letom za Alanju? Znam da je svaki čarter velika pobeda, jer je tursko tržište zanimljivo za sve ljude iz zapadne Evrope, dolaze čak i sa drugih kontinenta tu na letovanje. Je li bilo komplikovano to da se uradi? Pa znate kako, svaki početak je težak, svaki početak je komplikovan, ali uspeli smo da izdejstvujemo to ove godine, tako da je mnogo olakšan put našim ljudima. Umesto ovih transfera koji su bili sa Antalijskog aerodroma do Alanje, koji su trajali po 4,5 sata, sada su tu već za 45 minuta u bilo kom hotelu. To je mnogo komfornije. Koje još zemlje su interesantne za letovanje našim ljudima? Dakle, Grčka, to je čini mi se više od polovine svih turista, onda Turska, pa na toj top listi ko ide još? Pa treća sreća, što se kaže, bronzana medalja ide za Egipat. Znate kako, konkretno kad se gleda neka statistika putovanja naših ljudi, svega 15% ljudi u Srbiji putuje na more, to je nekih oko milion ljudi, generalno se opredeljuju svi za Tursku, Egipat, Grčku, međutim tu se nalazi Španija, Italija, međutim dosta u manjem volumenu, i to su u domenu individualnih putovanja više kreće nego u nekoj sferi organizovanih putovanja grupe. U odnosu na prošlu godinu, da li su cene aranžmana više ili niže? Kakva je situacija što se tiče cena vaš? Pa znate kako, konkretno više su ove godine, ali to prati porast cena tržišta, ali pogledajte oko sebe, sve je poskupelo. Ne odnose se to samo na turistička putovanja, tako da moraju se pratiti ta kretanja na tržištu poskupljenja. Jeste vi imali situaciju sa tim da aviokarte poskupe naglo, pa da ste morali da menjate nešto u aranžmanu? Juta je to prilično nemušto rešavala, šta će biti, kako će se to događati, je li bilo već takvih slučajeva? Nažalost, jeste. To je i proteklih godina bilo aktualno, međutim u mnogo manjim merama. Tako da ove godine jeste bilo poskupljenje aviokarata, odnosno tih taksi za poskupljenje goriva zbog kretanja cene naftnih derivata na tržištu celokupnog sveta. Kako se onda ta situacija rešava? Ako se to desi? Konkretno mi nekih 20-ak dana pred put prema trenutnim cenama obavestimo putnike koji su uplatili aranžmane, kolika je razlika koju treba da doplate, ukoliko trebaju i da je doplate. Dakle, ne može danas za sutra, to su se ljudi pojavali. Ne može, konkretno sad imamo neke jasnije onako cene za jul mesec, čekamo sad da vidimo kakva će situacija biti u avgustu i septembru, tako da još uvek je se to s te strane neizvesno, međutim kada pogledate cene avio aranžmana,
kako se kreću, to su onako manji procenti u odnosu na cenu celokupnog aranžmana. Jel ima last minuta? Ajde nas obradujte. Znate kako, ove godine... Znate kako nema. Sve se prodalo, jel? Mislim... Za menadžera prodaje, to je odlična vest. To je odlično za nas, to se kaže. Ali, nažalost, u manjim merama je last minute ove godine, što se tiče Grčke, pogotovo ako čekamo neku povoljniju cenu u sezoni, jer Grčka stvarno... Znači, ne čekati, jel? Pa, znate kako, mislim, ja to pričam iz ugla Putinka sada, da ja ne bih čekao ove godine last minute, stvarno, već smo onako pri kraju sa kapacitetima što se tiče Grčke, mogu se pronaći povoljni aranžmani, recimo, u nekim bliskim periodima za Tursku i Egipat, ali konkretno, to je sve u manjim kapacitetima nego ranije godine. Dobro, kad biste imali odmor, pošto ga vi nikad nemate u julu i u avgustu, gde biste vi lično kao iskusan tur operator otputovali? Pa kad svi budu ostali radili, mi ćemo da odmaramo, što se kaže, neki septembar, oktobar. Sad kad biste mogli, gde biste? Ja, direktno u Alanju. Pa kad ste organizovali let, to pitanje nije bilo mnogo logično. Nije samo do leta, nego sama destinacija je onako prilagođena i porodicama i mladim ljudima, stvarno grad pun sadržaja, odlična usluga. Retko gde u svetu možete uopšte naići na takvo gostoprimstvo kao što možete u Turskoj, recimo u nekim rezortima od 5 zvezdica, koje je stvarno fantastično. Dakle, da rezimiramo još jednom, promene aviokarata ne mogu biti danas za sutra, nema za sada ranijih povrataka iz Egipta, niti je bilo kotelskih turista ugroženi, nema mnogo last minute jer su aranžmani prodati. Hvala mnogo što ste bili jutros sa nama. Vladimir Bogojević, menadžer prodaje u Barcino Tursu. Vi ostanite tu, kratko reklame, a onda vam o tome...